Danas je veliki skup u Beogradu. Da li znate koliko ima ucenjenih ljudi danas? Ucenjenih i plaćenih ljudi koji neće doći u Beograd, a želeli su. Pišu mi ljudi iz cele Srbije, ljudi koji rade kod privatnika opozicionara. Dobili su da rade duple smene, baš danas u subotu kada je veliki skup. Firme koje inače ne rade vikendom. Ucenili su ljude da će ostati bez posla ako danas dođu u Beograd. Koga nisu mogli da ucene, njega su platili. 4.000 dinara se deli ljudima samo da izađu iz autobusa i ostanu u svojim mestima. To je duplo više od 2.000 dinara. Da li se iko pita odakle opozicionarima tolike pare? To su naše pare. Kradu od nas i plaćaju ljude da ne idu na skupove. Ljudima se preti da će im biti ukinuta penzija čim se promeni vlast. Znate li koliko ljudi iz straha danas neće doći u Beograd? Šta vlast čini povodom ovakve opozicije? Gde su protesti? Da li će neko od opozicionara odgovarati pred sudom? Verovatno neće, jer su i sudovi i sudije njihovi. Evropa naravno ćuti. Mediji o ovome ne izveštavaju, ne smeju. Plaše se opozicije i šta bi mogli da urade kada dođu na vlast. Takođe, mnogo ljudi iz vlasti mi piše. Kažu, nećemo im ovo zaboraviti. Neki od njih jedva čekaju da postanu opozicija kako bi oni to radili njima kad ovi postanu vlast. Mislim da Srbija za svojih 15 vekova postojanja nije imala goru opoziciju. Posle se čudimo što vlast nije uradila više. A kako da urade više uz ovakvu opoziciju? Ne znam. Društvo je duboko podeljeno. Na one koji me prate, oko 170.000 ljudi, i one koji me ne prate, oko 8 milijardi širom sveta. Joj, samo da sve bude okej.